Mirjana Komazec iz Inđije već više od deceniju bavi se proizvodnjom i prodajom crvenog i belog krompira. Kaže da je zadovoljna prodajom, da je krompir kvalitetan i da je cena zadovoljavajuća. Izuzetno je kvalitetan, prva klasa, cena je 300 dinara za 10 kila. Ekstra je cena povoljna i krompir je dobar. Kupci pažljivo biraju, kupuju uglavnom manje količine, ali vode računa o tome kakav je kvalitet ovog proizvoda. Da nije, kako bi rekla, smeružan i da nema klica i tako. Gledam da je krupan i da nema neke oštećenja, rupice neke. Mora da bude gladak i da ne kreću klice. Krompir koji stiže na rafove prodavnica uglavnom je domaćeg porekla. Prodavci kažu da je taj najtraženiji i da su kupci zadovoljni. Ja mislim da je domaći. Kažu da je krompir odličan, podjednako ide i crveni i beli. Znači nema razlike. I dok je u ostalim delovima Srbije bilo teškoća sa plasmanom krompira, inđijski proizvođači se ne žale. Po svemu sudeći, put do kupca nije toliko težak.